Zimča. Često trguju, često jedan drugom. Bazare pravi, Enis Juki se zahvaljuje svima. On je danas organizovao prevoz iz ključa. Sve besplatno kaže za moje putnike. Pravio dobru koridu, sin Jukana. Druže. Huseina. E da vidimo. Da li Kukan neđe na Kozarca ili Jelenko rađe Škrbića? Posle ove borbe braća Jurčević sa svojom žujom i Semi Gradbeništo sa svojim sokolom. Sjedi dole! Deš gore Kijev. Kozarca!